Evo, pre svega svaki ti čas za styling, fantastičan je. Stvarno me dosta ljudi hvali, ono, nisam znao da će bude tako dobro. nisi verovao baš u taj styling, jel? Pa, mislim, malo je ekstremnije sa ovim, ali za svi ljudima sviđa. Svi su pohvali kapicu. Aha, pa dobro, to je sad i moderno. Reci mi generalno, što očekuješ od večerašnjeg meka, od večerašnjeg nastupa? Jesi gledao sinoć, kako ti se čini? Prelepo je stvarno, organizacija na super nivou. Jedva čekam da izađem na scenu. Sad sam upravo rekao da je to moj dječački san. Znači, od uvijek i kad sam bio u Zvijezdi, samo ja kad prolazim pored arene, kažem jednom dan ću nastupati tu i danas prvi put nastupam tu, tako da ne mogu doći kada izađem. Dobro, večeras će biti ovdje neke osobe s kojima ti nisi baš u dobrim odnosima, čini mi se. I bilo je nekih komplikata? Ja sam odlučio da u 2022. godini ostavim sve te loše konflikte i ostalo iza sebe i da budem novi ja. Jel da? A čekaj, čini mi se da su Mili i Devito preuzeli sad tu neku titulu tih nekih, da kažemo, rasprava javno na društvenim mrežama. Jesi ispratio čitavu situaciju i što misliš generalno o tim svađama, ono, vašim, tim estradim, da kažemo? Pa mislim, ne znam, nemam neki komentar na to. Ispratio sam, vidio sam zanimljivo ljudima i su zanimljivo čim to prate, tako da radi dobar market. Pa čiju ti stranu podržavaš? Rekao sam upravo da nema komentara i da ne podržava ničiju. Čekaj, to baš nisi kolegijalan, moram da ti kažem. Nije, pa mislim, ja gotivim muziku i jednog i drugog i ono, nemam kao, ne mogu da biram stranu, zato što volim radi jednog i drugog. Šta bi ti uradio ako bi te neki kolega optužio i napisao na Instagramu da si homoseksualac? Pa mislim, šta bi ja uradio? Kako bi ti odreagovao? Savjetujem se svojim timom, pošto ja sam nekako malo i brzo oplet kad dajem odgovore, to se vidi sad na intervjuima, tako da moja menadžerka je rekla šta da kažem. Mm-hmm. Da li je tvoja menadžerka dobro odreagovala u tvojoj posljednjoj emotivnoj situaciji, koja se desila i o kojoj smo svi pisali? Jest. Stvarno je, Tamara, moram da je sad već pozdravim kad pričam o njoj, ona je tu uz mene kroz kakve god situacije da prolazimo, a otkad radim sa njom nisam je baš nisam baš je štedio s tim vašim situacijama i skandalima, ali kao uvijek je tu uz mene i uvijek nađemo način da to nekako bude u našu korist najbolje. Šta misliš, koliko ti je situacija koja ti se desila krajem prošle godine pomogla i koliko te je vinula u show business orbitu? Pa da, ja nekako vinula, ja uopšte ne razmišljam o tom, da me nešto vinulo, to se desilo, šta se desilo, ja sam rekao sve što imam na tu temu i mislim da je apsurdno da mislite da sam na osnovu toga što se to dogodilo htio da napravim karijer, nisam. Super. To je to. Jesam, tu sam kao podrška i njoj djetetu, kao što sam već rekao.